šta misliš. Neko si ko nije nikada se, da kažem, plašio da iznese svoje mišljenje i mnogi su se pobunili danas zbog toga. Reci mi, da li si ti zadovoljen svojom podelom i da li misliš da si se od nekoga ogrešio? Pa ne mislim da sam se ogriješio. Svima sam rekao ono što mislim o njima. Većina njih je to izdala zato što iznosim svoje mišljenje za crnim stolom, a ne po ćoškovima. Nisam poznat kao neka tračara, dok mnogi to rade. Drago mi, ako je tebi bilo interesantna pojava, interesantna podjela, isto tako i gledaocima. Neki ljudi su mi ovdje više dragi, neki manje. Možda mi je malo žao što nisam imao više većih budžeta, da bih ispoštovao, da, samo Miljana i Šakija. A zbog ostalih sve je okej, ništa ne bih mijenjao. Možda sam mogao biti još oštriji, ali ajde, eto, nisam htio jer su dosta velike tenzije u kući. Htio sam da izbjegnem možda sad neke fizičke konflikte. I u budućnosti ću nastaviti da komentarišem ovako, da budem oštar, direktan, pa sad kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, baš me briga. Ja da hoću da se svidim, bio bih kao Oli, jednostavno neću, volim kad sam poseban i to je to. Tako je, sada ćeš istrpeti kritike i pozitivne i negativne. Evo prvu reč ću dati Zorici Marković da prokomentariše podelu budžeta. Dobro večer. Zorice, koji si ti budžet dobila? Dobro večer, Ivana, i svim gledalcima. Ja sam dobila mali budžet i je to bitno uopšte. Ja sam njima davala, njemu i Aleksandri, srednji i mali, ali to nema veze, ne utiče to na mene ništa. I ovo nema veze ništa sa mnom, ništa o meni nije loše rekao, ali sam pratila ostale zbivanja donekle, pa sam malo otišla, prekrađena sam, ali kada je čovjek zaljubljen sam u sebe, ceo mu život prođe s voljenom osobom. Zato je on sam sebe prozvao zgodan do bola. Tako da, jedan onako baš fanatik reality formata, doktorirao je to. On mene niti ugrožava, niti mi smeta, niti ništa. Misliš da si spremao za reality? Ma da, i tekako. Spremao se, spremao se, jer kroz dve, tri rečenice koje je uputio za drugarima, primetila sam da je zasigurno to radio i neka ima pravo. Ali meni je smešan. Nisu bile neke reakcije, bili su odgovori uglavnom od zadrugara. Ali nije izazvao ono što je hteo, iako je bio grub. Jer koga to više zanima, mislim, pogotovo šta misli Ivan Dragić. Iz ćoška gore sa svojom devojkom. Prvo i osnovno, jako je ružno, od početka realitija, on kritikuje ovde ljude, vidi, ovde ima mnogo lepih očiju kod naših zadrugara. On tu u svakom oku vidi trna, u njegovom ne vidi panj, ogroman panj. Ali džabe taj panj, kada je on zao duši i ima neki gnev koji je pokušao danas, da li je svesno ili nesvesno, da iskali na zadrugarima. A samim tim i od početka realitija skače kroz prozore, trči. Kada je bila slomio nogu, ladno je prošao pored čoveka. Otišli su prodavnicu, bitno je da se uzme, da stigne prvi. Pritom njegova devojka jede samo voće i povrće. A njemu je stalno malo. Kada sam ja bila vođa, on se stalno bunio i kada sam slala... Kada sam slala ljude u prodavnicu koji nikada nisu bili, i tad nije bio zadovoljan, nikad nije bio zadovoljan. Kad čoveka kurac gladan napravi, on je ceo život gladan. Može da mu nahraniš stomak, ali oči nikako. Druga stvar, Miljanu, nazvao je ljude koje sam ja poslala u prodavnicu, nazvao je invalidima. A među njima je bila Miljana koja je jedva preživela. To jeste nesposobni. A onda... I Miljana se nije naljutila lebele. Ja tebe ne prekidam da čutiš. Pa ovo je zato što Zorica je... A onda nazvao invalidima, da, danas Miljanu Kulić dižeš u zvezde. Da, ja je stvarno gotivo. A nazvao si invalidom, taj dan je baš tebi kupovala. Nju ne, nikad, niti ću. Ona je bila u kupovini. Rekao si da sam poslala invalide u prodavnicu. Pojedinci koji su nesposobni. Miljana je... Ne, rekao si invalide, doslovce. Mogu i ja tebi da se uhvatim za svaku riječ. Druga stvar, ne, to je ružno. Zato se ja hvatam što je morbidno. Dobro. A danas Miljanu Kulić diže u zvezde. Da bi to isto Miljani ne bi
ni kupovao ništa kada je ona njega molila da kupi sledeći put. Nije istina, evo već prošle nedelje. Ma ja moram demantu, ja ne mogu. A onda... Da sam je prošle nedelje ja jedini izašao u susret, kupio je sve do poslednjeg artikla. Ne znam da li je ovdje Miljana da može... Nemoj da lažeš da te ne išamaram sad ovdje pred svima ponovo. Bebice, šta je bilo ispred prodavnice? I da mi je zahvalila tome. A, hoćeš da vjeruješ bebici šta će da kaže? Bebice, nemoj da lažeš da te sad ne bi išamarao ovdje. Ja, nemoj to, moram da je ošamaranje i te prijelje i tako ja to. Ja sam ti rekao... To možeš, tamo ćeš naučio, meni ne možeš. Bio je prijelje na vratima, akulirao je tamo i naglasio. Znam da si ih... Nemoj da se deraš, on nije bio tu, on se sekirao da li ti vratio. Prijelje na Marija pa sereš, nije hteo, Bebica je rekao, molio je da kupi. Nije hteo. Ko? Tek posle, znači, molila da mi njela da kupi. Bebica imaginarno zamislio da on nije kupio, pa je... Prvo ga je... To, on ima nešto protiv mene, jer da sad izmišlja i laže. Prvo ga je iz Čanca 10 puta zvala Dragiću. On je kulirao i na kraju kad mu je Kjerić rekao da ga zove, ja se prozvao majmune. On je rekao, ako nemaš puno, ja ću da ti kupim. Ako ti nije veliki spisak, ja ću da ti kupim. Ja nisam čuo, možda kad me dozivala... A onda da se praviš glup, dok ti ja nisam rekao majmuni, dok ti Kjerić nije rekao, ti si nisi javio. Miljani bih uvijek izašao u susret i stvarno je volim, gotivim, poštujem i tako će ostati sigurno do kraja. Šta? Eto. I nju iz ovoga. Šta? Dalje... Tako da Zorice nisi upravo. Dalje ovaj... Što se tiče... svih ovih ljudi ovde, nas ima 50, ne znam koliko je otišao sam, ali 5 ili 10 ljudi je sve pozitivno kao za petoro do desetoro izrazio, možda ne, ni toliko. Ovaj čovjek koji mrzi 50 ljudi, a spava s njima ovde, jede i pije, šta reći o njemu? Ovaj, i šta će oni misliti u buduće kada on treba da živi ovde? I da bitiše, osjeća on dugo, njemu je to i cilj, ja mu želim, on zaista mene ne ugrožava, ja mu želim da uđe u super finale, ali pokazuje danas pravo lice, misleći da ispadne mangup i tako dalje. Nije mu to uspelo, pritom znao je da povredi ovaj, i ljude koji su institucija za njega, on je bez statusa zvanja i znanja, i Bojanića, i sve redom. Šta ćemo njega da... Mislim da je to sramota, jer ako glumi neku kulturu i predstavlja se kako se predstavlja, jer čovjek kad priča bez duše, hladan, bez tačke zareza i uzvika jednim tonalitetom, onda je stvarno verglanje i razmišljanje unapred što treba da se kaže. Zoko, ti si osoba koja ima karijeru iza sebe. Činiš da te nikad nisam uvrijedio. Lepi Mića isto tako. Ša. Znači, jedinao sam možda Mikicu i to zbog toga što on mene prvi uvrijedio. Izgovorio je pre... Izvinio sam se zbog toga. Evo mogu ljudi da potvrde, izgovorio je da... Oni dolaze ovde da jebu naše devojke u Budvi i ovde. Ni to nije istina. To nije istina, to ono što neće izmišlja i laža, ti vjeruješ njima, to ne zanima. Devojaka iz Crne Gore koji ovde dolazi da struju brakove. Ne, nije. I tako dalje, i tako dalje. Ja mislim, za ono što mu se Ivan danas, Marinković, izvinio, ja mu želim... Tiho! Uspešan boravak. Uspešan boravak ovde. A, ne bre, pa pusti, neće se evo, sa priča, pa neka, ja nisam, pa evo, čulo je des... Sigurno je čulo, da. Neka oni kažu, ja ništa ne lažem, a sljedeća stvar je to što... Jer je... samo da ni rečenicu prekidim još jednom, pa ću se završiti. Mislim da njemu treba bi da se fokusira na magarce. To mu dobro ide. Dobro. Ja opet Zoko, mislim da tebe nisam vrijeđao, mislim da nisi fair, a mogao bih, ali opet neću zbog tvojih godina. Ma mani ti moje godine, ja govorim ono što je bilo. Ja ti kažem, ja pošto je stavio osobu od sebe i već si me nazvala i homoseksualca i biseksualca, ali ti pokazuješ svoje pravo lice kad tako nešto izgovaraš. Polila si me vodom i svašta nešto, ja ti nisam odgovorio na to. Želim mu uspešnu karijeru, ali kažem, ako neće ništa drugo da radi, neka čuva magarce. Ja ne želim reality karijeru, prvo Zorice, a kao drugo, ne želim tvoje savjete i iskreno, žao me što nisam približno tvojih godina, pa bi ti odgovorio na drugi način, ovako neću, ostaću dosledan sebi. Odlično, sedi. Hvala, neko ko me nisi ostao dužan je Mikica Bojanić.